Nas je, kosili smo nešto jako, jako sirov, malo da probamo tu kod nas u skrobaru da vozimo 8,5 tona po jednom jutru, ali sa velikom vlagom, sa 24, 5 i 6, tri vozila smo odvezli. Prilično je vlažno, to smo radili samo da bi posejali uljanu repicu na kukuruz i sad će da počne, evo danas je 20 i počet će sad za 5-6 dana da se kosi, imamo i malo ranije hibride, sad se to prosušilo, ispod 20% je, čekamo koliko god možemo da se osuši prirodno, da bi imali manje troškove sušenja, da bi mogli da sejemo pšenicu. Da li sa razlogom kažemo da je ovo godina kukuruza? Pa ja mislim da jeste. Evo, pšenica je, nije bio neki rod, kako smo se nadali, cena još manje, cena niti sada raste, suncokret, isto smo se nadali, više lepo je izgledao kad prođe kroz komba, jako slabo, cenu ne obećava neka cena da će da bude, tako da smo na te dve kulture izgubili. Kukuruz mislim da će da nadomesti taj neku nulu ili minus što smo proizveli iz prethodne dve kulture.